Gospod zna zašto se nekome javlja i zna kada mu se javlja. Ali isto tako ne postoji niko, iako to često ne vidi, ne razume, a da mu se Bog u ličnosti Hristovoj ne javlja. Javlja se na svoj način i javlja se u svoje vreme. Da bi to javljanje na poseban način svakome urodilo plodom zajednice, neophodan je slobodni odziv, ali neophodna je i unutarnja duhovna priprema, koja takođe ima i svoj hod, svoja pravila, svoje stadijume. I kod svakoga od nas ima i svoj rok trajanja. To jest, nije isti put i nije ista dužina vremena kod svakoga.